Ljubav je svuda. Ja volim i zaslužujem da budem voljena. Univerzalna sila nikada nas ne osuđuje niti kritikuje. Prihvata nas onakve kakvi jesmo, reflektujući naša uverenja na naš život. Ako želim da verujem da sam usamljena i da me niko ne voli, to ću i naći u svom svetu. Međutim, ako sam spremna da odbacim to uverenje i afirmišem da je ljubav svuda, a ja volim i zaslužujem da budem voljena, ako istrajem u ponavljanju te afirmacije, ona će postati istina za mene. Ljudi puni ljubavi, ulazeći mi u živote, a oni koji su već tu, voleće me još više. Lakše ću iskazati svoju ljubav drugima. Ljubav je moj učitelj. Mislim da smo svi došli ovde da bismo se naučili bezuslovnoj ljubavi. Bezuslovna ljubav počinje prihvatanjem sebe i ljubavlju prema sebi. Niste ovde da biste ugađali drugim ljudima, niti da biste živeli onako kako oni misle da treba. Možete da živite samo na svoj način, baš kao što možete ići samo svojim putem. Došli ste da ispunite sebe i da izrazite ljubav na najdubljem nivou. Ovde ste da biste učili i razvijali se, da biste upijali i projektovali saosećanje i razumevanje. Kada napustite planetu, ne nosite sa sobom svoju vezu, automobil ili bankovni račun. Nosite sa sobom samo svoju sposobnost da volite. Svaka veza je ogledalo. Veze su naša ogledala. Ono što privlačimo odražava naše uverenje o vezama ili o našim dobrim osobinama. Ono što nam se ne sviđa kod prijatelja odražava ili ono što i sami radimo ili naše uverenja. Ne bismo privukli takve ljude da nam na neki način ne dopunjavaju u život. Ako odnos među prijateljima postane zategnut, treba da se setimo negativnih poruka iz detinjstva da bismo shvatili uzroke. Naprimjer, ako imamo prijatelja na koga ne možemo da se oslonimo i koji nas je već izneverio, treba da pogledamo u sebe. Treba da razmotrimo u kojim aspektima drugi ne mogu da se oslone na nas i kada smo prokockali nečije poverenje. Tada treba da se pozabavimo mentalnim čišćenjem, uklanjanjem negativnih poruka i učenjem da prihvatimo sebe kako bismo mogli da prihvatimo i druge. Svako iskustvo koje doživim savršeno je za moj razvoj. Niko ne želi da ga nešto boli, ali ako je već tako, šta možete naučiti iz toga? Odakle dolazi bol? Šta vam bol poručuje? Afirmišite. Vraćam svoje telo u savršeno zdravlje tako što zadovoljavam njegove potrebe na svakom nivou. Prvo, kada vas nešto zaboli ili kada osjetite nelagodu, odvojite vremena samo za sebe. Verujte da će vam viša moć poručiti šta treba da promenite da biste se oslobodili tog bola. Drugo, zamislite savršeno prirodno okruženje s vašim omiljenim cvećem koje se prostire svuda dokle vam pogled seže. Osjetite opojni, topli povetarac kako vam nežno miluje lice. Usresredite se na opuštanje svakog mišića u telu. Treće, postavite sebi sledeća pitanja. Kako doprinosim ovom problemu? Šta treba da znam? Koje aspekte života treba da promenim? Meditirajte o tim pitanjima i pustite da odgovori sami isplivaju na površinu. Zapišite odgovore u svoj dnevnik. Četvrto,
Izaberite jedan od odgovora dobijenih u prethodnom koraku i napišite šta ćete preduzeti i na čemu ćete raditi danas. Pomažem u stvaranju sveta u kojem je ljudima bezbedno da se međusobno vole. Možemo pomoći u stvaranju sveta u kojem je ljudima bezbedno da se međusobno vole, gde možemo voleti i biti voljeni, baš ovakvi kakvi jesmo. Svi smo to želeli još od detinjstva, da nas vole i prihvataju baš onakve kakvi smo bili. Nekada postanemo viši, pametniji ili nalik na sestru, rođaka ili komšinicu preko puta. Hteli smo da nas vole i prihvate onakve kakvi jesmo. Dok odrastamo, želimo isto. Da nas vole i prihvate baš onakve kakvi smo ovde i sada. Ipak, nećemo to dobiti od drugih sve dok sami to ne damo o sebi. Kada zavolimo sebe, lakše ćemo zavoliti i druge. Ako volimo sebe, ne povređujemo ni sebe, ni druge. Odbacujemo sve predrasude i uverenje o tome da neko nije dovoljno dobar. Kada shvatimo koliko smo svi neverovatno lepi, imat ćemo odgovor na mir u svetu u kojem će svi ljudi bezbedno voleti jedni i druge. Bogatstvo je moje Bogom dano pravo. Afirmacije za bogatstvo. Bogatstvo je moje Bogom dano pravo. Neprekidno povećavam svoju svest o bogatstvu i to se odražava neprekidnim povećanjem mojih prihoda. Dobro mi dolazi sa svih strana i od svih ljudi. Zaslužujem i spremno prihvatam obilje novca koje mi teče kroz život. Sada određujem novu svest o uspehu. Znam da mogu biti uspešna onoliko koliko to odlučim. Radujem se tuđem uspehu jer znam da ima dovoljno za sve. Sve moje želje i potrebe zadovoljene su pre nego što zatražim. Ja sam magnet za bogatstvo svake vrste. Danas se budim zahvalna za sve što vidim. Čim ustanete, važno je da se posvetite prijatnom ritualu i da kažete sebi nešto što će vam pomoći da se osjećate bolje. Pokrenite dan na najbolji mogući način. Afirmišite. Danas stvaram divan, novi dan i sjajnu, novu budućnost. Prvo, čim se probudite ujutru i otvorite oči, recite sledeće afirmacije. Dobro jutro, krevete. Hvala ti što si toliko udoban. Volim te. Ovaj dan je blagosloven. Sve je dobro. Danas imam vremena za sve što treba da uradim. Drugo, odvojite nekoliko minuta za relaksaciju i pustite da vam afirmacije proteku kroz um. Osetite ih u srcu i u svim delovima tela. Treće, kada budete spremni, ustanite i idite do ogledala u kupatilu. Zagledajte se duboko u svoje oči. Nasmešite se lepoj, srećnoj, opuštenoj osobi koja vas gleda. Četvrto, dok posmatrate svoj odraz u ogledalu, izgovorite sledeće afirmacije obraćajući se sebi po imenu.
Dobro jutro. Volim te. Stvarno te volim. Danas te čekaju sjajna iskustva. Imaš najlepši osmeh. Želim ti fantastičan dan.